Profesore De Bono, predstavila sam vas gledaocima u Srbiji i regionu, mada to i nije bilo neophodno jer ste mnogo puta bili prisutni zahvaljujući našem pokojnom prijatelju Draganu Sakanu. Uživao sam da dolazim u Srbiju na Sakijev poziv. On je bio vrlo neobična osoba po svojoj kreativnosti, ali takođe i po fokusiranosti na realizaciju. Uživao sam u našim susretima, zaista. Mislim da smo mnogo diskutovali o palati novog mišljenja, mestu gde bi ljudi dolazili da razmišljaju zajedno o novim idejama, novim horizontima i gde bi ih učinili vidljivi. Kada sam mu to predstavio, rekao je, to ima smisla, hajde da to uradimo. Pričate o razmišljanju, predajete i pišete knjige o mišljenju, istražujete i inovirate mišljenje u vreme kada svi govore da je mišljenje opasno. Dakle, vi ste opozicija mainstreamu nerazmišljajućih. Interesantno je, jer paralelno sa ovim što ste rekli, mnogo ljudi, kompanija, institucija povećalo je svoj profit i uspeh posle mojih predavanja. I oni kažu, nama treba više razmišljanja u periodu recesije. Naravno, ima i onih, posebno u Americi, koji za recesiju kažu, neki ljudi su bili previše kreativni i uveli nas u nevolje. Meni se čini da nam ne treba samo više razmišljanja, već i boljeg razmišljanja. Šta bi se desilo kada bismo na planeti Zemlji više razmišljali? Mislim da bismo zaustavili mnoge konflikte, rešili mnoge probleme, radili bismo na problemu siromaštva bolje. Više bismo postigli ako bismo razmišljali kroz kreativan, a ne osuđujući princip kroz koji obično razmišljamo. Koji je ispravan način razmišljanja? Ask this serious question as your professor and we could use a lot of your knowledge through this. Naravno, ima mnogo sredstava za kreativan način razmišljanja koje sam razvio u knjigama Lateralno mišljenje i Metodologija šest šešira, kao i u drugim knjigama. Kroz te knjige možete naučiti, upotrebiti i doći do rezultata. Na seminaru ste rekli da istina nije dovoljna. Tako je. Istina je važna, ali nije dovoljna. Voda je veoma važna, ali ne možete da živite samo na vodi. Šta je sastojak koji istinu čini nedovoljnom? Mišljenje koje kreira vrednost. Da li kreativno mišljenje može rešiti ozbiljne probleme na planeti kao što su ekološki problemi, na primjer? Ja se nadam da da, ali samo uz bolji način razmišljanja. Moje bonus pitanje za ovu godinu je kako razlikovati pravog milionera od lažnog i pravu kreativnost od lažne. Vrlo jednostavno, prava kreativnost, kada jednom imate ideju, odmah pokazuje logičku vrednost. Lažna kreativnost je ideja koja je samo različitost radi različitosti, a bez nove vrednosti. A milioner? Pravi milioner je onaj koji ima pravu kreativnost i realizuje je uspešno. Verovatno je savladao kreativno mišljenje pre nego što je napravio milione. Daću vam jedan primer. Bio sam u Indiji, držao predavanje i čovjek je ustao u sred predavanja i ispričao svoju priču. Kao student sam letao za London. Moj avion je bio preusmeren za Pariz, imao sam pauzu, ušao u knjižaru na aerodromu i kupio vašu knjigu. Rekao je da je čuvao u akten tašni 30 godina i dodao, u vreme kada sam kupio knjigu imao sam 3 dolara. U džepu, a danas imam 3 milijarde dolara i to 80% zahvaljujući vašoj knjizi. Investicija je dakle cena knjige i vreme za čitanje. Neka vaši gledaoci probaju da kupe moju knjigu i pročitaju je i možda će i oni napraviti milione. Dakle, žurim da pročitam sve vaše knjige i postanem milijarderka. Ali imam jedno pitanje pre toga.
Zašto se ženama više preporučuje plava kosa za sreću i uspeh nego knjige? Zato što ljudi više pažnje obraćaju na plavuše. Samo toliko. Zar skretanje pažnje nije najvažnije? Pažnja je važna, nju ne treba podcenjivati. Dakle, imam plavu kosu za skretanje pažnje i vaše knjige koje će me naučiti da napravim milijarde. Izvinite, žurim.